Zanimljiva tema i uspesi naših mladih, ako mogu da kažem, šahista. Kad je šah kluba Ljehin, uvek smo tu da negde kažemo o njihovim uspesima. A ako kažem da je bio Pančevo Open, da je bilo kadetsko evropsko prvenstvo, da su išli na sportske igre mladih i da su osvojili zapažene rezultate, složit ćete se da je važno da govorimo o njima i da negde podstaknemo i druge mlade ljude da ako vole šah, eto prilike da se uključe i da napreduju. Sa mnom u studiju Predrag Tomin, kao što smo rekli, šah kluba Ljehin, poznat je uglavnom već svima. Vi ste uvek dobrodošao, moj gost, zato što složili smo se i prošli put da je važno da kažemo šta naša deca rade i kakvi su uspesi. Sve ovo što sam ja nabrojala su mnogobrojna takmičenja, ali vi ćete sigurno to detaljnije objasniti kako je bilo i kako ste vi zadovoljni. Da. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala na prilici da ono o čemu inače pričamo ovih dana, o čemu razmišljamo, da eto podelimo sa sportskom i uopšte slušalcima i gledalcima televizije Pančevo. Bilo je mnoštvo, kao uvek kad je šah kluba Ljehin u pitanju, bilo je mnoštvo događaja, pauze neke nema, to smo eto konstatovali, da leto za decu i šah kluba Ljehin ne znači odmor, ne znači pauzu, ali eto da probamo da u tom mnoštvu dešavanja turnira da nekako izdvojimo ono što je najvažnije. Ono što se svojim značajem i važnošću odvaja, to je sigurno evropsko prvenstvo, kadetsko evropsko prvenstvo u Pragu, gde dolazimo, vraćamo se sa gotovo neverovatnim rezultatima. Da bi ti rezultati bili bliži gledalcima, važno je da opet idemo redom i da kažemo gde je srpski šah danas. Nebrojeno puta, ali nikad dovoljno, ponavljamo da je reprezentacija Srbije evropski prvak. Mislim, to je stvarno uspeh veliki, a šah je, ako mogu da budem slobodno da kažem, jedno vreme bio malo u zapečku. U zapečku i zato su sad ovi rezultati toliko važni. Znači, Srbija je evropski prvak, naš omladinac je drugi u svetu i sa tom pretpostavkom, sa takvom platformom, naši kadeti su otišli na evropsko prvenstvo. Tu su bili rezultati o kojima danas sva sportska javnost Srbije priča. Znači, mi imamo devojčicu koja je evropski prvak, Vera Vujović iz Beograda. Imamo par dece koja su osvojili medalje. Ekipno, do 14 godina naši kadeti su najbolji u Evropi. Znači, još jedno, do 14 godina naši kadeti su najbolji u Evropi. I vi tako kad spuštate polako, znači tom negativnom gradacijom gde je Srbija, gde je srpski šah uopšte, seniorski, gde su omladinci, da, još jedan interesantan podatak koji će sigurno da iznenadi sve neočekivano, da u Srbiji ima 10.000 dece koja se bave šakom. Znači takmiče, ne da treniraju, nego 10.000. To je neverovatan broj. Naravno da i naš grad ne zaostaje, nego šta više prednjači u tom broju, da je u većini škola naših pančevačkih šah je jedan od tri sporta po broju dece koja se bave košarka, šah, fudbal ili kako već. I onda kad to sve pogledamo, mi sad možemo da pričamo o rezultatima koje su ostvarili naši članovi šah kluba Ljehin, Milojević Dunja i Kanački Vuk. Evropsko takmičenje je održano u više podtakmičenja, u blicu, rapidu, redovnom šahu, ekipnom šahu, rešavanju problema. Naša Dunja Milojević je u tri takmičenja poslednje kolo igrala za medalju. Pazite, poslednje kolo, devojka igra za medalju i na kraju se bude šesta u Evropi. Na redovnom šahu Dunja je od 9 partija imala 6 bodova. To su rezultati koji će svaki trener, svaki šahovski pedagog da se zadivi i da ga nazove neverovatno. Znači, još jedno, Dunja je u tri takmičenja poslednje kolo igra za medalju. Znači, na prvoj tabli, ko prati šah, zna šta to znači. Poslednje kolo Dunja igra za medalju. To sad bi moglo da bude i traumatično, u sportskom smislu traumatično za Dunju, da poslednje kolo. Međutim, tu razgovarao sam sa porodicom, mamom i tatom, i vi vidite da je to sve kako treba, da mama i tata to
odlično rade svoj posao, jer opet ponavljamo da porodica u šahu, ne znam da li je tako u sportu, pretpostavljam da jeste, da porodica nije tek jedan od faktora koji je važan za uspeh deteta, nego je porodica odlučujući faktor. I mama i tata Dunje Milojević, prosto na te, to su pehovi, to su, mogli bi da budu razočarenje. Znači, da vi u posljednjem kolu ostavite bez medalje, ne, ljudi to podnose lako. Dunju sam video juče, raspoložena, smeje se. Mama i tata pričaju o praktičnim problemima, kako otići na svetsko. Znači, Dunja će igrati svetsko za mjesec dana i oni rešavaju te probleme. Trener Dejan Nestorović je uzeo onaj svoj šahovski deo da pogleda partije koje nisu dobro odrađene i ide se dalje. E pa to je ono o čemu se često priča, nekad se i prećutkuje da roditelji često imaju tu, ajde da kažemo, preveliku želju da dete bude najbolje, a da jednostavno nekada kada taj rezultat možda i trenutno izostane, onda kritikuju dete, što je potpuno pogrešno i da u svim sportovima, ne samo u šahu, često treneri kažu da su roditeljske ambicije nekad mnogo veće nego dečije. To je problem koji, eto, ja sad u šahu sam... Evo, naveli ste primjer kako roditelji... Može bude i pozitivno. Može da bude i pozitivno. Vuk Kanački je imao malo skromniji rezultat. Pogledali smo te partije. Vukov trener će to opet da uradi stručno. Vuk je imao problem da kvalitet igre ne odgovara rezultatu. Znači, Vuk je imao više problem lošeg rezultata nego loše igre. Ali je Vuk dve godine za redom na evropskom prvenstvu. Vuk je bio u reprezentaciji. Znači, pored pojedinačnog, u Pragu je bilo i ekipno. Koristio tog prvenstva i tog takmičenja Vuk će sigurno da ima. Juče je u Batajnici održano jedno prvenstvo najboljih naših omladinaca srednjoškolaca. Vuk je to lako osvojio prvenstvo, bez poraza. Pa možda tu je, naravno, treba koncentracija, treba znanje, ali nekad možda ima i loš dan, znate, kao i svi, prosto to je nekako normalno. Nekad i vi ustanete ono raspoloženi i sve vam ide od ruke, a nekad je to prosto tako. Treba, ko zna šta su sve to, treba da se spoje. Recimo, Andrić i Kiš, veliki stvaroci, veliki pregaoci, oni su rekli da treba mnogo truda i mnogo čuda da bi se to desilo. A pa se poznato je koliko je Andrić radio na svojim delom. On je rekao da to nije dovoljno, nego treba još i čudo. Znači, puno truda, puno čuda. A recimo taj semantički ekvivalent za trud možda bi trebalo da bude žrtva. Jer ta deca se stvarno žrtvuju. Pa recimo ova deca sad preko leta nisu išla na more. Da, oni su non stop imali takmičenje. Non stop su imali takmičenje. Pripreme dok su druga deca možda odlazila letovanja, odmori. Pa tu pričamo i o deci koji imaju 16-17 godina. Možda i neki izlazci. Deca koja su bila na evropskom i koja igraju takmičenje su... bila na nekim kampovima, pripremama. Tako da taj trud lepše je istinitije da kažemo žrtva. Puno žrtve. Tačnije. Tačnije, puno žrtve. Uspesi, smo ih pomenuli sve ili imamo još nešto da... Još jedno. Važno je da pomenemo decu iz Srbije koja su ovo stvarila, gde su, šta su, i da kažemo da su deca iz Pančeva, Dunja Milović, gotovo nestvarni rezultati. Šta je sada dalje? Pošto oni stvarno nisu imali pauzu. Počela sad i školska godina. To je još dodatno opterećenje za sve njih. Obično oni idu i u neku školu za talente. Tu su nekako retko ko da se bavi samo šahom, a da nema još i nešto. Šta je ono što je sledeće i zašto će se sada oni pripremati? Kako bi rezultati naravno bili uvek još bolji i bolji. Da se zadržim na vašoj konstataciji da su ta deca još neki. Talenat se kod dece multiplicira. I dete koje je za šah, redovno je za muziku, redovno je za jezike. Odlično igra odbojku, košarku. Tako da je jako važno da ta deca ipak sa merom uđu u svetu. Čekaju ih dalje takmičenja. Dunja se sprema za svetsko. Svetsko-kadetsko, to je opet događaj par excellence za decu. Pa kako da ne, mislim, to je stvarno... Da, decu koja su u šahu. Dok su
se Dunja i Vuk borili na evropskom, drugari iz kluba su imali par takmičenja. Jočić Nora je bila u Splitu na sportskim igrama mladih, podelila je treće mesto, odličan rezultat. Ove godine su sportske igre mladih pojačane sa decom iz Slovenije. To do sad nije bilo. Znači, te sportske igre mladih... Kako su te sportske igre mladih zaživale i kako su negde spojile svu tu decu iz svih tih bivših republika? Odlično. Odlična priča, odličan sportski događaj. Naravno, sportske igre mladih su stepenik niže u odnosu na evropsku, pošto većina država, Bosna, Srbija, Hrvatska, Slovenije su svoje predstavnike poslali na evropsku, ali sportske igre mladih su priča koja će verovatno tek da bude uzmjenije. Plan je sigurno, ja sad ne mogu da ulazim u misli i projekcije tih ljudi, verovatno je planu da se uključe i omladinci i deca iz Crne Gore, Makedonije. Možda i šire. Lepo bi bilo. Lepo bi bilo, da. Ne znam. U Banja Luci je bio jedan međunarodni trofej. Tu smo pozvani pored tri ekipe. Mi smo bili četvrta ekipa iz Srbije za ekipno prvenstvo. Znači, četiri ekipe iz Srbije su predstavljali Srbiju. Jedna od tih ekipa je i Aljehin. Kadetska ekipa Aljehina igrala je ekipno. A na pojedinačnom, međunarodnom prvenstvu, pojedinačnom u Banja Luci, Jočić Nina i Dobričan Andrej su uzeli medalje. I ostao nam je turnir u Pančevu, Pančevu Open, gde su se okupili kadeti i seniori, ali kadeti su bili iz inostranstva i sedam država su došli, omladinci, deca našli su za shodno da je za njihov dalji šahovski razvoj u savet trenera federacije, našli su za shodno da je za njihov dalji napredak važno da odigraju Pančevo Open. Mi smo se trudili da budemo dobri domaćini. Gde je sad ovog puta, rekli smo? Bilo je mesna zajednica Tesla. Mesna zajednica Tesla, mi smo se trudili da budemo dobri domaćini. Mislim da smo uspeli u tome. Pobednik turnira je Danilo, naš igrač iz Srbije, Danilo Besedeš. Drugo mesto je FIDE majstor Kostić, a treće mesto je kadet iz Kazahstana. To je onako lep rezultat. Kazahstan je ozbiljna šahovska sila kada su u pitanju mladinci i nama je bilo prijatno da vidimo tu decu koja... Bila je topla atmosfera, znate. A to je najvažnije negde da se lepo osjećaju i nikad nije ni bilo nekih zamerki. Uvek su svi bili onako, kako da kažem, zadovoljni. Sam taj susret među pre svega takmičarima koji imaju svi ista interesovanja i mi smo uvek dobri domaćini. Dobri domaćini. Pančevo je dobri domaćini. Bio je malo, malo su bili zbunjeni komšije ispred mesne zajednice. Nije bilo jasno šta se dešava. Šta se dešava? Kada su deca, ili to su deca, oni posle poteza izađu napolje pa se jure tu. I ovi sad gledaju, jure se deca, ne pričaju srpski šta se tu dešava. Međutim, odmah čim im je postalo jasno, bili su predusretljivi. Recimo, imali smo goste iz Struge. Majka sa detetom, dete iz Struge. I u toj zgradi preko puta mesne zajednice žive ljudi koji su poreklom iz Struge, iz Makedonije. To je bila jedna scena neplanirana, toplo. Ti ljudi su insistirali da žena ode kod njih na kafu i tako. To sve govori o Pančevu kao gradu koji je dobar domaćin. I to od povezivanja ljudi negde, to je nešto što niko ne može da poremeti. To su i neke uspomene koje uvek postoje, pogotovo kad je neko iz nekog drugog mesta, iz nekog drugog grada i kad sretnete sad bilo gde nekog ko je prosto iz vaše kraje, to je onda opet još dodatni motiv. Prijetno, kako da ne. Lepo je što stalno napredujemo. Ja uvek kažem i uvek to pominjem da negde šah je, što kažu, više od igre, mnogo više, ali lepo je što svaki put ističemo koliko imamo talentovane dece i koliko oni neguju taj talent. Evo možda još jednom da kažemo, ako eto neko želi sad, roditelji se obično pitaju sa koliko godina bi možda trebalo doći da se vidi kako to izgleda. Vaše prostore su u mesnoj zajednici na Kotežu. Mesna zajednica Kotež 1, da. Pa koliko godina? Eto, recimo, Evropsko prvenstvo postoji grupa do 8 godina. Znači, dečaci, devojčice, a pretpostavka je da su se pre takmičenje pripremali možda godinu, dve. Znači,
Pa da li možemo da kažemo sa 5-6 godina? 5-6 godina dete može do nekle da prati. Znači, ako je pedagog... Pa imate ovaj... Imamo deco od 5-6. I ova deca koja se sad takmiče, počela su u tom uzrastu da treniraju. Ali kažem, opet je stvar pedagoga da to razume, nije to pravi trening, ne može naravno, da bude pravi trening. Naravno, pa kako dete od 5 godina? Niti prava obaveza. Dete to... To je igra u stvari. Za taj uzrast dete dolazi da se igra. Nikako trening, nikako vežbe, nikakve pripreme, nikakva takmičenja. Dete dolazi da se igra. I onda polako se uvodi u proces takmičenja, malo ozbiljnijih priprema i tako. To znači da i kad dođe ne mora ništa da zna, ni jedan potez? Ne mora ništa da zna. Ne mora ništa da zna. Sve što treba naučit će koliko od trenera, još više od drugara i drugarica koji sede pored. Ambijent je lep. Vi na jednom mestu imate decu koja su pobednici iz matematike, fizike, hemije, odlične košarkaše. To sve na jednom mestu. Baš lepo jest. Drago mi je što ste došli, što ste ispričali da smo dobri i da negde nastavljamo. I ovo što ste rekli, da neko koji možda ne osvoji tu medalju koju je planirao, ali ostane optimista i nastavlja dalje bez ikakvih prepreka, e, to je prava stvar. Dunja Milojević, kažem... Jer stalno slušamo kako je najbolja, kako uvek ima sjajne rezultate. Dunja Milojević razmišlja sad o svetskom prvenstvu. To su njene misli, devojčica. Devojčica se sprema za svetsko... Koliko sad, otprilike, koliko ima godina? 10 godina. 10. Zamislite 10. 10 godina. Znači, ta blizina medalje koja je bila pred Dunjom, za dobar broj dece bi na jedan način ostavila posle. Na jedan način. Za Dunju ne. E, baš mi je drago. Pa to je sigurno naravno i do roditelja. Do roditelja. Pa dobro i do ljudi koji je i do trenera i do uopšte atmosfere. Znate, neko mora da vas podigne kad padnete, da vam kaže da je to, eto, prosto, to je cena tog uspeha. To su roditelji. To su roditelji. To su roditelji. Hvala vam što ste došli i eto, želim da nastavimo tako i da, kao što smo rekli, i neko ko ima dete od 5 godina može da dođe. Samo da pomenemo od koliko sati ste tamo. Od 7 sati uveče mesna zajednica koja teži 1. Mogu da svrate. Mogu da svrate. Baš tako, da svrate. Hvala vam još jednom što ste došli.